Ćao kumo, evo zdravo, opet te gledamo ove sezone. Kaži nam, videla si manje više dosta učesnika koji ulaze, ko ti se najviše ne dopada? Mnogi su mi odvratni, ja nisam baš nešto pratila, tako da ne znam imena. Mnogo krelaca sam registrovala, mnogo su bogougodni, ono sve na nešto na sistematskom. Ja kumo, ćao, ne javljam se nikome, od druženja potencijalnih nema ništa. Pristup ne dajem nikome, ovih nekolicina ljudi koje znam iz prošle sezone, s kojima sam okej, tipa Terza, Aneli, Bebica, Šam, Iona, to je taj neki krug ljudi s kojima ću provoditi vreme za sada, no mercy, što bi rekli, nema milosti ni za koga. Mnogo mi je bilo žao što je se kraj prethodne sezone završio onako da sam ja utihnula, ove godine to neće biti tako, krećemo od večeras, ma apsolutno. Nisam ono bila 100%, ja pregledala sam gomilu stvari, ali eto, neke stvari i okolnosti su bile kakve jesu. Ovog puta nema zbližavanja, nema druženja, ne može da sedi niko sa mnom, ne pijem kafu ni sa kim. Tako da onako, baš sam se naoštrila i baš sam se spremila, a iskreno ti kažem, bar jedno 29 ljudi sam videla koji su totalni idioti, tako da za moj pojam, onako vizuelno, antipatični skroz, vidim mnogo naturiranih na reality kao ulaze, oni će da gore. Bojim se samo da se ne sapletu brzo, jer sam videla i prošle sezone mnogi koji su bili kao na tom turbo režimu rada, nisu se baš proslavili. Nije ovo lako i mnogi se zanesu. Tako da vidjet ćemo. Eto kumo, kaže mi verovatno tvoj omiljeni par Ivana i Jelena, tu je sa njima i Pirot, tvoj još omiljeni drugar. Da. Kaže nam šta možemo da očekujemo sa njima? Ratove, ja sa njima, da, ratove vodim od noćas pa do posljednjeg dana, ne prelazim preko nekih stvari nikome, a posebno ovaj smrdljivko reality gigant, on je prešao sve granice bilo čega, ne samo realitija, nego moralnog, ljudskog, humanog. Toliko je gadan, jadan, ona njegova glupača, sadašnja, bivša ili buduća, ona mi je tek jeziva, nisam joj zaboravila provokacije nakon smrti majke, to su stvari koje se ne opraštaju nikome. Pljuvala me, vređala me, govorila je da sam ološ, šljam, da sam babetina koja je ušla da lovi piletinu i na kraju pokazala kakva je ona gospođetina, a ko sam u stvari stvarno ja. Tako da očekujem od nje bude i razvrat u novoj sezoni, vidim da joj to onako nije nikakav problem, vidim da je uradila nove grudi, tako da imaće onako, doradila se pa će moći jeca Mardelja da gori po zatvoru i da se valja po strunjačama. Eto, moram da te pitam, obzirom da prošle sezone sa Urošem Stanićem imala si odnos ni tamo ni vamo. Da. Malo se dobri, malo se vređate. Šta možemo da očekujemo ove sezone? On je prevrtljiv sam po sebi, on je reality fan, njegov način učešća je odličan. On je vrhunski skidač honorara, ja mislim da su ga mikroskopom tražili, ne bi boljeg našli, međutim mene više ne može da isprovocira, iznervira, ja sam u prvoj sezoni suočavala se s tim stvarima da te ljudi provociraju, vređaju na najgore moguće načine, što negde u stvarnom životu ne mogu da doživim, niti sam ikada, međutim sad sam baš spremna, onda mi isprovocira teoretsku šansu, nema, mogu samo jednog. Da li ćeš biti dobra sa njim ili ga ipak držiš na distanci? Ne, on će svakako biti na distanci, tu razgovora nema. Biću korektna onoliko, u onoj meri koliko on bude korektan sa mnom, ukoliko ne, spremna sam i njega da gazim, džabe mu Johnaline, što bi on rekao, i sve mu džabe. Videli smo u prošloj sezoni, nije on baš tako psihički jakost kako mi se predstavlja. Tako da, to je to. Kako ljudi sa mnom, tako dobijaju povratno. Kaži mi, da li misliš da će on možda malo ove sezone u odnose prema tebi utihnuti, obzirom da ste ti i Aneli sada jako dobro, možda čak i najbolje u kući od svih učesnika, misliš li da će zbog toga malo povući ruč? Pa sa njim se nikad ne zna, a od Aneli ja i ne očekujem da bilo, na bilo koji način bude tampon zona, ovde mora svako da gleda sebe, Aneli ja jesmo super, tu nema razgovora, ali kad je on u pitanju nikad nisi načisto, međutim ja sam potpuno spremna. Ja verujem da od njega ima i gori, koliko bar ja mogu odokativnom metodom da procenim, tako da spremno sam i nikome neće stati na rep, ovog puta ne sigurno. Važi kumo, hvala ti puno i sreći. Molim, lepo, hvala.